pa 2.11. pa 30.12. Otkazana rasprava. Zašto? Nemoj više da dolazi ni kuć. A Ljubi, molim te, ove glupe muhe idu mi na živce. Njemu 11 godina, on čuva ćaću da se ne ubije. Najbolje proglasi se mrtavi, nemaš nikakvih obaveza. Dok ovo se ne riješi... Pa ja, pa čekaj ti da se riješi, A čekaj daj, 3,5 nemoj me godine, gnjavit. neću više šuti. Oni mogu mene sad blokirati godinu, 2 dana, 3. Šta se smiriti? Kažeš ti meni 14 godina smiriti se, ne mogu se više smiriti. A mi smo mogli imati ljepše.